Deca razvedenih parova će sa ocem ili majkom sa kojim ne žive, a mogu da ih viđaju samo u kontrolisanim uslovima, sada moći da se susreću u posebnom prostoru. Niš je prvi grad u Srbiji koji je dobio kutak za mamu, tatu i mene, a susret će biti pod nadzorom stručnog radnika Centra za socijalni rad. Do sada se to odvijalo u prostorijama Centra za socijalni rad koje po prirodi stvari nisu namenjene za takva viđenja, tako da je ovo ogroman iskorak i prvi prostor, koliko ja znam, koji je namenski opredeljen upravo za ovu decu koja su visoko traumatizovana, a koja će ovde uz nadzor stručnog radnika u stvari poboljšavati i odnos sa ovim drugim roditeljem i međusobne odnose između bivših supružnika. Jedan od pokretača za otvaranje kutka je profesorka Pravnog fakulteta Nevena Petrušić. Stručne osobe koje rade u centru mogu ovde da pruže jednu važnu uslugu, a to je da tu gde su kontakti deteta sa roditeljem prekinuti, gde je dete potpuno otuđeno od roditelja, da ovde zapravo mogu da preduzmu sve one što je potrebno u stručnom smislu da se taj kontakt ponovo uspostavi. To ne treba govoriti koliko je to važno za dete. Prostor je obezbedio grad Niš. To viđenje pod nadzorom za decu, gde uvek treba budemo svesni da roditeljstvo nema ni zamenu, ni alternativu, to je nešto što je do sada rađeno u mnogo drugačijim i gorim uslovima i ovo je način i grad i centar za socijalni rad da onima koji su najvažniji našoj deci pružimo neke bolje uslove da se vide sa svojim biološkim roditeljima. Kutak za mamu, tatu i mene nalazi se u Obrenovićevoj ulici, a subota će biti dan za viđanje.